Ja pričam po meni. To je moj zaključak jednog profesionalca. Niko nije teo da uzme tu tezu i niko nije teo da vidi tu istinu. Simptomatično je da prilikom svega toga, sve osobe koje pričaju o tome, prvo ih napravite ludim, odvedete ih u ludnicu, date im mnogo lekova, sedativa, oni imaju dosta rupa u glavi od onog momenta kad pričaju o nečemu takvom gde vi konstantno mu spominjete da su uradili to i to krivično delo i od njih u suštini pravite robote koji će tek kasnije, posle nekih 2, 3 ili 4 meseca, doći u situaciju da spoznaju da oni stvarno to nisu uradili, nego da su navedeni da tako pričaju i da lažu. E pa onda zamislite kakav je to sistem, gde je kompletan sudski sistem, policijski, odnosno lekari, doktori i svi lažu u čitavom tom sistemu da bi prikrili recimo jedan takav zločin, jedno takvo zlodelo. Ja pričam po meni. Ista takva stvar se dešavala na Kosovu, ali Kosovo je, kako da kažem, samo jedna tačka koja treba da prikrije internacionalni problem trafika organa. Kako to mogu da vam najbliže približim da bi me vi shvatili? Najbliže mogu to da vam približim 1997. godine, ja sam od strane francuske tajne službe, 1995. pardon, bio ubačen da pratim albansku prostituciju. Albansku prostituciju, kad kažem, znači to nije albanska prostitucija, to nisu Albanke, nego žene iz čitave Evrope, znači to je bilo i Ruskinja, i Srpkinja, i Makedonki, i Bugarki, i svih, radilo se oko nekih 10.000 ljudi. Radilo se o Parizu, Rimu, Barceloni, tako. Ta 3 grada sam imao zadatak da obilazim i da vidim kako funkcioniše njihova prostitucija, odnosno mafija. U to vreme sve te države su dozvolile albanskim predstavnicima, kao što je recimo Buruš Bukoši, Tom Beriše i mnogi drugi, da se bave time da bi skupili novac za rat na Kosovu. Znači, to je bio organizovan privatni rat. To su im dozvolili u to vreme ljudi iz evropski političari koji u to vreme su mislili za svoje privatne džepove i ubedili svoje vlade da to ovi imaju pravo da rade. Ja sam kao profesionalac bio ubačen u te redovi od 1995. do 1997. godine. Nestalo je oko 700 devojaka između 18 i 25 godina. Te devojke koje su nestale, svi su govorili, znači svi šefovi policije, kao jedan, kažu da su te devojke nestale zato što nisu htjeli da se bave prostitucijom i bile su ubijene, ali nema tela. Ja tek sa dozom ovog znanja koje danas imam, ja shvatam da su one bile ukradene za trafik organa. Dobar deo njih. I da su to devojke upravo koje su bile zdrave i koje nikad čak nisu se ni bavile prostitucijom. Znači oni su kroz formu prostitucije krali ljude u zadnjih, recimo, 20 godina, pogotovo kad je medicina uznapredovala, tako da su u zadnjih 20 godina, Bog sami zna koliko Evropljana su oni pokrali i prodali trećim zemljama koje su bile jako bogate i koje su mogle da plaćaju, pogotovo našu jetru koja je zdrava, odnosno neke druge organe koji na tržištu mogu da vrede, kažem vam, 10-15 miliona dolara i ko zna koliko u zavisnosti od onoga koliko im je to bilo potrebno. Pored forme prostitucije koju ste pomenuli, da li se čita taj mehanizam trafikinga organa, odnosno mehanizam koji za svoj krajnji ishod ima trafiking organa, pojavljaju u nekim drugim formama vrbovanja, zavođenja, priklanjanja? Da bi mogli time da se bavite, odnosno da koristite sve to što rade, recimo, Doktori bez granica ili bilo koja druga nevladina organizacija. Vi danas nemate ni jednu nevladinu organizaciju koja se bavila time. Zašto? Zašto vi u svakoj zemlji imate ljude koji odjedanput traže od ljudi da doniraju organe? Šta je bilo do sada? Šta? Mi do sada nismo imali svest, bili smo magarci, odnosno konji koji nisu imali nikakvu svest i odjedanput pojavili su se ovi tursko-tatari, Turci ili Tatari, kako ih zove Šojić, ja moram stalno na njega da se povezujem, i oni su jedanput nama otvorili put i rekli nam, gospodo, od danas vi morate da donirate vaše organe da bi spasili ljude na zemaljskoj kugli. Odnosno, to u Beogradu imate, svaki poznati čovek mora da donira organe. Ja se zahvaljujem Bati Živojinoviću, ja neću nijedan njegov organ, jer on mora da zna da ima 75 ili 80 godine, da je sve kod njega bolesno, i tako dalje, i tako dalje. Ovde doniraju u Srbiji organe sve ljudi koji su jednom nogom u grobu, pa kome oni šta da doniraju? Pa oni više ne mogu da doniraju jednu vlast kose nekome, a ne organe. Znači, to služi za prikrivanje svega onoga o čemu ja pričam. U našem sistemu, u kome mi živimo,
Ja smatram da mi živimo, da pored nas paralelno živi jedan parasistem koji radi šta god hoće, koji nikome ne polaže račune, koji koristi medije, koji koristi politiku, novine, koji koristi policiju, vojsku, koji koristi medicinu i sve ostale institucije, gde nas konstantno laže šta će raditi, kako i da se koristi našim mozgovima, da nas obstruiše, da mi ne bi mogli da vidimo istinu. Jedan od najboljih primera, da bi se vratio na trafik organa, je krađa dece koja traje 30 ili 40 godina. Vi imate u svakoj zemlji takvih afera od kojima se diže kosa na glavi. Gde god je neki roditelj, odnosno bilo koji čovek, pokušao da nađe istinu, oni su ga napravili budalom. I niko nikad ne priča. I svi ćute. Zamislite predsjednici država koji ćute o tome. Pa evo naš predsjednik ćuti, prethodni predsjednik ćuti, Milošević je ćuto. Pa šta je to? Čekaj, koja je to sila koja zabranjuje jednom predsjedniku države da izda naređenje da policija izvrši svoj zadatak i da nađe šta je bilo sa 20, 30, 40 hiljada dece koja su nestala? U Španiji kažu 300 hiljada. Nemoj da bude 300 hiljada, ne bude 30 hiljada. Kako je moguće da nestane 30 hiljada deci da svi ćute? I da vam ne pričam dalje. Ali to je bilo do nekih 1990. godina, dok naša medicina nije dostigla neki vrhunski nivo gde ste vi mogli da koristite sva ova nova dostignuća koja mogu brzo da zamene organe i da ti organi funkcionišu kod čoveka. Tako da to više nije bilo isplativo u toj meri krasti decu, davati ih nekome pa ih posle koristiti. Onda su oni prešli na mnogo radikalniji način pronalaženja, kako ja kažem, mesa, odnosno stvorova koji će im koristiti kao delovi kolima za menjanje i odvodili su ih u treće zemlje, kao što je to radio turski doktor, seko ih, uzimo delove i prodavo trećim zemljama. On je isto tu jedan samo mali šah. Zato je potrebna jedna strašno velika institucija. I na kraju krajeva, kad bi hteo on da priča, on zna da će biti ubijen. Kad bi hteo i Bernard Kouchner da priča, i on bi bio ubijen. I Solana, i Melvin Albright, i bilo ko na ovom svetu. To su sistemi koji ne smeju da pričaju. A zašto ja pričam o tim sistemima tako? Vi svi znate da u našoj zemlji postoje masoni, rotarijanci, templari, malteški vitezovi i šta ja znam koja je još organizacija koja postoji. I svi se dobro sećate da oni pričaju da sve što rade je legalno, da sve što čine je legalno, ali niko nikad nije mogao da vidi kako oni funkcionišu, gde su njihovi statuti, koga primaju, zašto ništa nije javno na internetu, o čemu oni pričaju, kako neko može da bude čovek koji kod njih, mislim, da dođe ovako čovek da se prijavi da uđe kod njih, da to bude otvorena organizacija. Oni kažu da su otvoreni za sve ljude, oni kažu da postoje već 300, 400, 500 godina. Za mene ove organizacije su isto što i šta ja znam, u 17. 18. veku, kad su crkve proganjale navodno veštice i pod tim geslom su hapsile i ubijale koga su god stigle zato što im se nešto nije sviđalo. Tako, današnje vlasti koje dozvoljavaju da ovi parasistemi postoje, na istovetan način dozvoljavaju tim parasistemima da pronalaze u našem društvu navodno veštice, pale ih, ubijaju i rade sa njima šta god hoće, odnosno nepoželjne ljude koji njima ne žele da se pokore, uništavaju. Ali pročitat ću vam samo jedan odeljak koji se tiče masona. I to je knjiga koja je javna, možete je vidjeti, ona se nalazi i možete kupiti u Beogradu, znači svuda na svakom mestu. I u njoj piše, znači na strani 156 piše, na 13. stepenu polaže se zakletva, čija je suština da treba sakriti sve zločine, uključujući ubistvo i izdaju. Kaže, ovo naravno znači da ako neki mason počini ubistvo, a sudija je takođe mason, onda je sudija obavezan svojim masonskom zakletvom da oslobodi ubicu, čak i ako to ima za posledicu okrivljenje nedužne osobe. Zapravo, ova se zapovest daje u jednom priručniku. Oni imaju čak priručnik. Zamislite u ovoj zemlji ovde gde imate 100.000 ljudi koji su pod jednom takvom organizacijom, koji ne znaju sve ovo, a ulaze u takve organizacije. Pa zamislite sudije koje su mene sudile 12 godina, pa one su sve masonske sudije. Zamislite policajce koji su me ispitivali, koji su prikrile sve ove zločine. Zamislite generale i pukovnike, te ustrane ljude koji su na Kosovu izdali ovu zemlju. Pa to su ljudi onda koji pripadaju nečemu ovakvom. Jer ja trebam da verujem tim ljudima. Jer trebam da verujem ovakvim stvarima. Pa dalje kažu, znači u tom priručniku, moraš da sakriješ sve zločine tvog brata masona, a ukoliko se desi da te pozovu kao svedoka protiv brata masona, obavezno ga uvek štiti. Tačno je da to može biti krivokletstvo, ali se ti tako pridržavaš svojih dužnosti. U kom to svetu postoji
da vi u jednom parasistemu držite ljude koji jedu, piju, kradu, pljačkaju, otimaju, ubijaju, uzimaju duše ovih ljudi i vi im dozvoljavate da javno ove knjige izdaju ovde i da nas prave majmunima. Upravo protiv toga ja dižem svoj glas. I ovakvi ljudi, znači ja ne kažem da me ljudi ne shvate, nisu svi ljudi koji pođu da budu masoni, kvarni ljudi, oni idu sa idejom da nešto lepo radi, da se druže, da vi mene razumete. Oni ih dovedu u nivo laži onog momenta kad su im potrebni. I to su veoma školovani ljudi, tu imate veoma puno pisaca, doktora nauka, književnika, profesora, predsednika država, naše kraljeve i careve, to su sve bili masoni. Oni to javno se deklarišu, se javno hvale. Ali možda svi ti naši ljudi ne znaju za ovo, pa im ovim putem upućujem ovu knjigu i kaže im da žive u jednom parasistemu. Zamislite sudiju koji im je sudio, pa znači on je lažno činio sve ovo. Zamislite policajca koji je u jednoj ovakvoj organizaciji, zamislite bankara ili bilo šta slično svemu ovome. Pa znači mi živimo u jednom parasistemu gde su nam nametnuli sistem, gde nas pljačkaju, kradu, otimaju i uzimaju, gde nam ne daju nikakvu šansu da postojimo. A pri tome traže od nas da poštujemo zakon. Pa ja se upravo protiv toga bunim. I trafik organa je samo vrh ledenog brega koji bi trebao da pokrene lavinu, koja će početi da otopljava ovaj led koji se nalazi oko nas. Mislim na čitavu Evropu, ja uopšte ne mislim na Srbiju. Srbija me najmanje interesuje, oni mi kažu mi nećemo u Evropu. Pa šta imamo mi da ulazimo ili ne ulazimo u Evropu? Mi se geografski nalazimo u Evropi, mi smo Evropa. Oni mogu samo da vode računa da li će kod nas doći, mislim o zemljama iz Azije, Afrike, Latinske Amerike. Inače, mi nemamo šta da ulazimo u Evropu. To što gospodin Paja Patak i Miki Maus, Božidar Đelić i slični njemu pričaju o tome kako će nas oni uvesti, dovesti nam novac i uraditi, oni će nam samo dovesti parasisteme i oni to dobro znaju. I oni to rade za te parasisteme i oni ne smiju da pričaju. Isto tako se dešavalo sa svim našim stvarima koji su bili u Hrvatskoj, Bosni i na Kosovu. U te parasisteme oni su uvukli nebulozne budale iz vojske, policije, književnike, doktore,